Da li i koliko vašem klubu znače uspesi reprezentacije? Pa evo jedan podatak da mi nismo radili ni jednu promociju od septembra, znači nismo ušli ni u jednu odeljenje, ni u jednu školu, podelili flajer niti šta, ne zato što to ne želimo, nego jednostavno nismo stizali, a nama deca dolaze svaki vikend, znači u školu odvek dolaze nam nova deca. I upravo je to što ste rekli, znači ta varijanta sa odbojkaškim reprezentacijama i uspesima, ogromnim uspesima, moram da napomenuti muškaraca, muške seniorske selekcije koje su bili četvrti na svetu, znači to je ogroman uspeh i sada devojke su ušle isto u četiri, mi smo jedina zemlja na svetu koje su imali i muškarci i devojke među četiri najbolje ekipe i to moram da podvučem, znači ni jedna reprezentacija na svetu nije to uspela, a mi smo kao Srbija to uspeli. I to je negde ubedljivo najbolja promocija, ali opet mislim da može mnogo bolje medijski to da se isprati, da odbojka nije mali sport, odbojka je iznadrila olimpijske šampione. Ja ne bih nikoga da podcenjujem, ali ne sećam se, možda grešim, možda mnogo ranije, ali ne sećam se da je fudbal ikada izrodio olimpijskog šampiona, a to nije bilo toliko davno, 2000-te, znači pre 18 godina odbojka ima olimpijske šampione. Znači, ko razume, shvatit će što se kaže, šta to znači, tako da mislim da može još malo medijski da se isprati, mislim na ovom, inače, generalno, republičkom nivou, da se isprati malo više odbojka kao sport, jer svako će naravno da bira, ali jednostavno trebate malo otvoriti vrate i ostalima, da ne da se manje mučimo, mi ćemo raditi pa ćemo raditi, ali jednostavno pomozite odbojci kao sportu da se razvije dodatno. Jedna Milena Rašić je upravo trenirala ovde potekla. Tako je, prve korake napravila u našem odbojkaškom klubu kod naših trenera, bivših i mislim da to nije mala stvar, ona je do skoro bila kapiten reprezentacije koju ja verujem da će uzeti jednu od medalja, mi navijamo za zlato jer po prikazanoj igri mislimo da imaju kvaliteta, pa sada vi vidite, znači jedna Milena Rašić koja je napravila prve korake u Aranđelovcu i došla je gde je došla, znači da bude jedan od lidera, možda budućih svetskog šampiona. Stefane, da li si ti imao priliku da igraš s njom, da vidiš na delu ovde u sportskom centru? Pa naravno, ona je u suštini imala treninge pre nas, tada je još bila juniorka, pre naše generacije, kada smo mi stasavali i zaista je Milena jednim toliko motivisanim radom, tolikom fanatičnom borbenošću zapravo došla do ove pozicije da se sada bude lider ekipe koja se bori za svetsku titulu. I ona toliko može da bude primer i mlađima, toliko mogu da, gledajući im poprime njene modele ponašanja, treniranja, njenu želje za napredovanje, mislim da je tolika glad za uspehom bilo koja nje prisutna, da je upravo ona dovela do ove pozicije u kojoj je sad. A kada opet, da kažem, apropo te priče, koliko uspeh naše reprezentacije može doprineti, pa upravo smo banija, da kažem, animirani najprije igrama reprezentacije odbojkaške u Atlanti 96. a naravno kada smo i krenuli polako sa odbojkom i kada smo učili o svemu tome i naravno posle 2000. u Sidneju sa potezima Vanje Grbića, Ivana i Miljkovića i naravno da je to dodalo dodatnu energiju i motivisanost i za naše treniranje i za naše bavljanje sportom.